кому? Ти не би клекал. Боле ти ти Ovo je tako, ovdje što je svi da napred, gotovo. Aca, je.
treba staliti. Hajmo vojsko. To je još taj dan. Drugu stranu, po svijetu.
To u zemlju, ovo se može propati. Zdrobi, evo. Povuči, nema. Kuviš, imamo spremne reflektore, kuviš, kad moraš po noći raditi, imaš spremno, kuviš, ali tu nema, evo še, ovo je sve nekakav rad, pa šo i se meni će. Kamire, uvijek, vidimo, hrvka, nema dođe.